Barem blato da mi mekšujem, da je ugazane pa ako roknem u njega. Ovdje bratu skotio kada nije ništa. Znam da nije ništa. Hajde sam. Hajde. Kako ima? Menem kupu dijelom. Ja se svučem odmah, sam ugače pa on. Znaš što je treba ići u krug. Nemoj izmišljati, tvoj završi preparaciju, to ćete snimati. U kruga. Hvali, zabaci šta? Ode Aču, gdje ću Aču? Dale! Dole! Hajde šapne! Dale! Čema, hod ti! Nemoj ti, Amere, ovo. Neću šiti. Nemoj ti. Amere, nemoj. Ajde, ovo moraš još. Neću. Sad se guraj tamo džavac. Nisi ništa prova.